kanal Eksplozije vam prikazuje. Puca kumstvo, bit ću katastrofa prema njoj ako pređe meru. Janjuš opleo pomiljani. Pobednici SMS glasanja prve za drugovizije, Mina Vrbaški, Gagi Đogani i Marko Janjušević Janjuš bili su prvi za drugari koji su porazgovarali sa Ognjenom Amičićem. Janjuš je prokomentarisao nezadovoljstvo njegove kume Miljane Kulić koja je očekivala da će ona odneti najveći broj glasova od strane publike. Sinoć se videla sujeta, danas smo imali prilike da čujemo i sa čije strane. Sa Miljanine strane, od kume, što niko nije očekivao, rekla je Mina. Mislila je da će me iznervirati, na njoj je kako će ona da funkcioniše sa mnom. Ako pređe neku meru, bit ću katastrofa prema njoj, ovako bit ću okej. Mi smo se trudili da budemo što zanimljiviji. Narod koji je glasao za nas, glasao je zato što nas voli. Nismo mi krivi što nas narod voli, izjavio je za drugar. Potom je Mina Vrbaški otkrila kakav je trenutno njen odnos sa Vladimirom Tomovićem i šta misli o njegovom druženju sa Majom Marinković. Sada je došla Maja na red, ona je postala njegova marioneta. Oni to naravno negiraju. Gagi je izjavio da je zadovoljan, da mu je bilo lepo i da se nisu nešto baš pripremali, ali eto, dobro je prošlo. Janjuš je rekao da je zadovoljan i da je normalno da su oni pobedili, zato što ih publika voli. Da su oni pobedili i zbog glasovnih mogućnosti, i zbog njihovog izgleda, i zbog performansa, zbog svega. I ne vidi razlog zašto je nekim zadrugarima krivo zbog njihove pobede. Na kraju je rekao da je svestan da nisu oni pobedili zbog najboljeg pevanja, već zato što su za njih glasali ljudi koji ih vole, čiji su oni favoriti. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.